Dobar dan i danas gledate Tri tačke. Naš gost danas je Radoslav Rale Milenković, jedan od naših najcenjenijih dramskih umetnika, glumac, reditelj, čovek jasne i hrabre misli koji se ne ustručava da ih izgovori. Koliko to donosi, koliko odnosi u ulogama i režijama koje se pamte i nečemu što je u njegove živopisnoj karijeri trenutno najaktuelnije, pričat ćemo danas. Dobar dan vam želim i baš posebno hvala što ste došli. Vi ste baš na pokretnoj traci. Znam to po telefonskim razgovorima koje sam imala sa vama ovih dana. Da. Ja mi ne znam, ali vi možete da pohvatate gde, šta sve mogu, u toku stižem, dana imate. Mislim, još uvek stižem tamo gde sam se dogovorio i još uvek uspevam da i odigram i časove na akademiji i probe sa ekipom Spamalota i neke nove probe koje sam tek započeo u ateljevu. I tako, da neću da zvuči kao nekako hvalisanje, ali zaista ja sam zahvalan životu što imam toliko posla, što su to sve divni poslovi i što radim ono što volim. Priželjkujem da i svima drugima, mislim, bude tako, ali za sada uspevam, pa valjda ću znati, ne znam, ja se nadam da ću umeti da, mislim da je važno da čovjek zna da nekad i zastane, nekad i da odmori, nekad i da se odjavi, pa da se možda nekad vrati i tako. Ali za sada je zaista jako, jako dobar period. Dobro se osjećam, puno prelepih poslova, dobrih autora. Plus redovan repertoar, plus snimanja razna. Da. Pa eto, juče sam završio ulogu u seriji Vere i Zavere. Ja držim da je to, meni je to vrlo važno. To je serija koja se snima po romanu Vere i Zavere Aleksandra Tišme. Tišmu sam i lično poznavao. Bili smo sugrađeni u Novom Sadu, a mislim da je jedan od naših najvećih pisaca i mislim da je jako dobro da i takva nekakva literatura, takvo štivo stiže na televiziju, ne samo nešto što će biti nekakva zabava, da ne kažem sad baš onako banalno i površno, ali u svakom slučaju, tako kako su nas i učili, uvek si bezbedan i uvek se najbolje osjećaš kad si sa najboljim autorima. Jasno. Zato se i svi koji rade s vama tako osjećaju i vi u banalnim i površnim stvarima u principu i ne učestvujete nikada. Mislim, to od vas niko ne bi očekivao. Vi znate da imate veliko poštovanje i svojih kolega i publike koja prati vaš rad. I uvek za vas kažu da ste zaista vrhunski intelektualac, izuzetan glumac, izuzetan režiser. Da li se vi osjećate u ovim vremenima makar nekada izuzetno? Nisam se ni u jednim vremenima se nisam osjećao izuzetno. Samo što se i vrsta i količina radosti menjala, količina nade menjala, količina tuge se menjala, ali to je tako, to je i život što se tiče nekakvog ličnog plana. Sve nekim redom nas sustiže, prestiže, zatiče. A i nekakav društveni kontekst se stalno menja i čovjek ne može na to da utiče. Ono jedino što može, to je da pošteno kaže ono što misli, pa sad ko čuje, čuje, i da ima neku odgovornost, neku savest u stvari, da to što radi, radi onako kako, što bi rekla moja majka, kako Bog zapoveda, da radi kako treba, a da se ničega ne stidi. I ako radiš ono što veruješ i kako veruješ i ako si iskren, ako se zaista trudiš i radiš najbolje što znaš, nikada se ne možeš osjećati kao budala. To je, zato što je naš posao i to je zaista sreća, privilegija. To je u stvari jedna vrsta i vrlo duboka ljubav. I ti kad nekoga voliš, šta god ti se desi u toj ljubavi, ti ne možeš da se osjećaš posle kao kreten. Bićeš tužan, ali ne možeš se osjećati loše. Tako je isto i sa našom društvenom stvarnošću. Ti ako vidiš šta je, mislim, za to ne treba mnogo inteligencije, ako zaista pošteno misliš i pošteno kažeš ono, iskreno kažeš ono što misliš, ako se ne bojiš, ako ne kalkulišeš, ako imaš sreće da vlast nema ono što ti zapravo želiš i nisi ucenjen tom svojom ambicijom i željom, onda ne možeš da se osjećaš kao budala. Možeš da budeš izložen raznim teškoćama, ali neki mir u stvari u duši. I tako je valjda jedino i moguće pronaći nadu
da naša deca, da studenti, da neki novi ljudi koji stižu, da će jednog dana promeniti ovaj beskrajni niz lošeg. I da ćemo valjda probati i nešto drugo. Jasno. Vi ste mnogo je pažnje privuklo nekoliko vaših intervjua prethodnih meseci, jedan televizijski, jedan ozbiljan za novine. Pričali ste o eliti, o odnosu vlasti prema eliti, o tome šta kome treba. Da ne ponavljamo sada to, jer svi koji prate vaš rad sve to znaju. Međutim, ja bih sad s druge strane nešto da vas pitam. Dužnost umetnika je da otvara prozore i nova vrata publici, ljudima. Postoji jedna pojava, vi sigurno znate puls publike jako dobro, toliko dugo igrate, upoznajete ljude. Postoji mnogo ljudi, naročito u unutrašnjosti, koji neće dati šansu sebi da odu u pozorište ili da odu da pogledaju neki ozbiljan film, zato što imaju stav, ja nisam dovoljno obrazovan, ovo nije za mene, ja ovo neću razumeti. To se vrlo često dešava, a možda bi baš kada bi došli otkrili jedan sasvim novi svet. Ljudi se drže neverovatno stvari na koje su navikli, koje su im poznate. Kako prodirate do ljudi? Kako pametna misao da dođe? Pa ne znam, pa jedino stvarima duha. Mislim, u nekakvoj vulgarnoj prostačkoj zabavi, mislim, nema ničega, kako bih rekao, korisnog. Nema tu ničeg dobrog. To služi nekim drugim svrhama, zaradama, profitima i zapravo samo manipuliše i ispira mozak zapravo narodu. Ono što nas uvek štiti, gde smo mi bezbedni i gde smo i srećni, i ono što zapravo ljude uverava da umetnost, da bilo šta od umetnosti ima nekog smisla, to je uvek na početku jedan dobar autor. Naša skromnost, naša smernost pred velikim autorom, pred velikim pesnikom. Jer niko ne može da zna sve i znanje o svetu postoji samo u tom beskrajnom nizu knjiga, slika, muzike, nauke. I jedino tako, u tom društvu, kad se nađete pred ljudima, onda se i oni osjećaju dobro. Nema tog pozorište koje bi ljudima bilo nerazumljivo ili u smislu forme, u smislu nekakvog kvazi eksperimenta, kvazi modernosti. To nema veze s pozorištem. Mislim, pozorište mora biti jasno. Ono postoji zato što želi da komunicira, zato da ispriča priču. Ne možeš ti pričati priču nekome nehajući da li će neko to razumeti. Tako da ja mislim da je pozorište, umetnost uopšte u unutrašnjosti, u Beogradu. Beograd je u stvari jedan zbir mnogih unutrašnjosti. Jasno, ali su ljudi hrabriji, čini mi se. Da, ali to su samo... Sve mi bliže. Jeste, ali to su samo nekakvi, kako bi rekao, nekakve nijanse. U suštini, nijedan se čovek niti boji, niti ima problem sa nečim što je velika umetnost. Često kvazi umetnost u stvari otera ljude, ali ja to razumem, što bi, pa ni ja ne idem, ja kad ne razumem posle 5 minuta, ja se sklonim da ne smetam ovima što se prave da razumeju. Tako da, ja mislim da je u stvari mnogo jednostavnija stvar. Ono što je tu problem, to je što mi jako teško putujemo, problem je što to jako puno košta da mi gostujemo, a ljudi s druge strane žive jako teško. I ako već po navici i po moći medija, ako već mogu kod kuće uz kokice da gledaju neku seriju ili nešto, da ne kažem i ovaj prostakluk koji se dešava po mnogim televizijama od realitija, pa onda oni kažu, pa dobro, sad ne moramo baš da idemo, baš da gledamo, mislim, pozorište. I onda još, tu je dodatno, još, ja mislim da je važno, još bih hteo da kažem, ljudi gledaju ono što vi njima prikazujete. Tako je. Mislim, prema tome, to ne oslobađa odgovornosti prostaka koji nešto prikazuje. Da, da. Nego ljudi će gledati ono što, znate, tako da savjet našeg ministra da mi za te realitije uzmemo daljinske u ruke i tako, nije dobar savjet.
on je pokvaren, on je neznalački. Nije što su tome da ja uzem daljinski, nego što su tome čija je odgovornost, šta se gde nudi, prikazuje. Jasno. Mnoge vaše kolege, mnoge ljude iz umetničkih branši su eto, ušle u politiku u nameri da nešto promene ili sa nekim drugim ambicijama. Vi vrlo otvoreno pričate o svemu. Ne libite se da kažete šta mislite li nikada se niste okrenuli na tu stranu? Ne, pretpostavljam da i nećete. Ne, a zašto? Ne, zato što to, ja, kako bih rekao, ja o tome jedva da malo nešto znam. Ja o toj profesiji ja znam skoro ništa. Znam samo posledice. Ja samo mogu da osetim kako nečije znanje ili neznanje kakve posledice ima po moj život. Mislim, to da li se meni čini da je neko tu ima ovakvu opciju, onakvu, to su neke, kako vidim, lične stvari, neka zabava, omiljena zabava u kafani. Ali to da sada uzmem učešće u nečemu i da ja sada se zalažem ili obećavam ja da... To ja nisam, kad bi bilo, recimo, ja bih neku, recimo, Šekspirovu partiju, tu bih ušao, tu znam šta je suština i znam šta bih s tim. Ali nije umetnost van politike. Mislim, nismo mi neki larpurlar ludaci. Tako da radimo mi svoje, a politika, ili da ja volim da ih zovem vlast, jer to je u stvari suština, to je njima cilj. Jer nije njima cilj politika, njima je cilj vlast. Jasno. Moć, da. Lova. I tako i govore, kao uličari. Znate, najviši predstavnici politike, a u stvari vlasti, se izražavaju uličarski javno. Znači, izlaze na crtu. Mislim, o čemu se tu radi? Možda misle su tako bliži narodu. Pa možda misle su bliži narodu, ali su dalje od pristojnosti i dalje od, mislim, onoga što je zapravo bi trebalo da bude njihov zadatak. Ima nešto divno što ste jednom rekli, to mi je mnogo simpatično. Mislim, zapravo ste sublimirali sve ono što svi mislimo, ali ste izgovorili vi to. Političari su stalno ljuti što smo mi nezadovoljni. I zaista kad vratimo film decenijem unazad, dokle god seže pamćenje bilo koga od nas, koliko god godina imao, to je uvek bilo tako. Da. Oni očekuju zahvalnost u suštini. Pa, da, mislim, očekuju. Pa to, ali to je prvi dokaz, znači, nečasne namere i neke umišljenosti. To je prvi dokaz da tu malo kontakt sa realnošću i sa suštinom onoga što ti u stvari radiš i što navodno kao želiš. I to je prvi dokaz da tu su pobrkani lončići. Mislim, to ne smete da se ljudi... Znate, službenica sad vežbaju ovi po ovim... mobilnim ovim operateri, ove prodavnice. Pa kad odete da produžite ugovor, kad odete nešto tamo, kad vam nešto treba, onda svi se nerviraju, svi ih vređaju, ali one su valjde izvežbane, istrenirane da radi kompanije. Pa bilo bi dobro da i političari malo radi kompanije, mislim, zadrže pristojnost, mislim, ljubaznost, da ljubazno istrpe nezadovoljstvo. Nastavit ćemo pričamo o tome posle reklama, moramo napravimo sad kratku pauzu. Trivit štrudla sa makom. Nezaboravan ukus tradicije. Poznajemo se već 10 godina. Bilo nas je dvoje, a vidi sada. Četvoro. Imala sam planove. Sada imam pekaru. Svoju. Sanjao sam da imam svoj auto. Jedan ovakav. Radili smo za štednju, a sad štednja radi za nas. Napredovali ste, sa vama i mi. Vaš oslonac, već 10 godina u Srbiji i 135 godina u jugoistočnoj Evropi. Proslavite jubilej sa nama u specijalnu ponudu za štednju Alfa Bank. Uz Dacia Duster otkrićete nove puteve i hrabro se odvesti u nepoznato. Spremite se za svaki izazov. Izaberite Dacia model već za 7.990 eura uz 3 redovna servisa, 0% kamate na kredit i 7 godina garancije.
Svi zajedno, udruženi, možemo da stvorimo bolje uslove za našu decu kao jedan dobro organizovan tim. Tim koji je posvećen današnjim generacijama mladih, a time i budućnosti našeg društva. Učinite i vi danas nešto važno. Prijavite se u vašoj banci za uslugu Direct Debit i redovnim mesečnim donacijama uložite u bolji život dece. Pridružite se timu koji igra srcem. Ne dozvoli iznenađenja. Alfa Aktiv podiže energiju, jača potenciju, libido i plodnost. Sadrži moćan afrodizijak koji će i od tebe napraviti alfa muškarca. Alfa Aktiv može biti ključ uspeha svakog muškarca. Alfa Aktiv. Zdravko Čolić. Novi Sad. Subota, 26. decembar. Koncert. Velika dvorana Spensa. Prodaja ulaznica Spens Gigstix Eventim. Zdravko Čolić. Novi Sad. 26. decembar. Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Znaš da ja nikad nisam bila na moru. Umesto da je heftaš, ti je gledaš. Viktor Savić, Tamara Dragičević, Vuk Kostić. Igra u tami, samo u bioskopima. Distribucija Paramount Film. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Tonus krekeri, zdrava grickalica za svaku priliku. Radoslav Rale Milenković, glumac i režiser i pesnik. I pesme su se tu neke pisale ranije. Yes. Umetnik, drugim rečima, moj gost danas u tri tačke. Pričamo o kulturi, pričamo o tome kako možda pomoći nekim stvarima. Ja zaista, kako god da vratim film, ja se sećam da se pričalo da kultura loše stoji, da je kultura na margini, da je potpuno u zapećku, da kultura nikada nikoga ne interesuje. Sećam se do duše priča da je Tito voleo glumce i da je glumcima valjda tad bilo bolje ili makar nekolicini njih. Evo, vi imate nekoliko decenija sad iskustva, još od studentskih dana ste jako aktivni. Je li uvek bilo tako loše? Pa nije bilo tako loše. Ali prirodno je da smo mi nezadovoljni. Prirodno je, u biti umetnosti je subverzivnost, pitanje, da ne bude prejak reč, pobuna, protest, bunt. Sve što je napisano, napisano je iz nekakvog osjećanja nepravde, nezadovoljstva, želje za boljim. Mislim, ta humanistička suština umetnosti zapravo i čini da ona bude naša potreba. Mislim, tako da nije ovako loše, nije bilo. Mislim, nije bilo, ne znam šta bi moglo bude Periklovo doba, nego sad je problem što naš je prezent toliko devastiran, toliko potpuno razbijen u svim i mnogim aspektima. Tako da se nama ono vreme samoupravnog socijalizma i osnovnih organizacija udržanog rada, samoupravnih interesnih zajednica za kulturu. Kako ste zapamtili sve te reči? Zapamtio sam jer su se oni... To mi je bio život. Tako da su se oni su u to vreme tih institucija su pozorišta funkcionisala. Ja sam prvi put čuo za problem, hoće biti para za premijeru ili neće biti para. Ja sam to čuo pre 15 ili 20 godina. To nije postojalo. Upravnici pozorišta su postavljeni isto politički koji danas, ali su oni se malo, onako, kako bih rekao, neću reći, stideli, ali nisu time mahali. I tako, i trudili su se. Trudili su se zaista da savladaju neznanje, trudili su da naprave najbolje moguće. Trudili su se da naprave najbolje moguće. I glumci su se osjećali da rade u nekakvom smislenom nekom organizmu, mislim, u instituciji koja ima smisla, ima logiku i koja funkcioniše. I koja na kraju krajeva je društveno važno mesto. A ovo sad malo je, koji sve, mislim, malo je ovo sad vreme ovako proizvoljnih izbora, odluka.
što se tiče, ne znam, kadrova, repertoara, mislim, svega. Tako da, ne može se ni porediti, a s druge strane, uvek su glumci nezadovoljni, mislim, sigurno, otkad su kao struka dobili nekako svoje mesto u društvenoj strukturi. Bili su nezadovoljni i ovi što su kolima išli u srednjem veku, pa i putujuće družine su bile nezadovoljne. I to je valjda i dobro. To je dobro. Jasno. Vi ste uvek bili ponosni što ste student dva izuzetna profesora bili. Branko Pleša je bio vaš profesor glume. Da. Na njegove klasi ste završili glumu, kod Dejana Mijača režiju. Čemu su oni učili vas? Čemu vi učite svoje studente sada? Pošto su se vremena promenile, ja verujem da mnogi njihovih saveti više ne mogu biti primenjivi na novo vreme. Da. Pa osim nekakve, tako da kažem, struke i zanata, ono što je bilo najvažnije zapravo i kod Pleše i kod Mijače, to je nekakva ljudska mera i posvećenost, podređenost zadatku, a za to treba, naravno, i za sve treba puno rada. Treba puno rada. Učili su nas da radimo. Učili su nas da... Ništa ne pada s neba. Da radimo. I da ta posvećenost i naša strast i naša ljubav prema pozorištu je, mislim, temelj toga i rezultat može biti samo uz ogroman rad. Ja moje studente pokušavam da nagovorim da čitaju knjige. Mislim da je to jedna aktivnost u opadanju i mislim da je jako važna. Pokušavam da ih naučim da ne budu gluvi i slepi kad već idu kroz život i da budu hrabri. Da budu hrabri i kad je u pitanju zanat i kad je u pitanju struka. Da budu hrabri. Zato što samo iz te hrabrosti čovjek može da prihvati grešku. Jer dok ne pogrešiš, ti ne možeš ništa da naučiš. Ali to moraš da osvestiš. Mi imamo svaka godina oni imaju na tabli nam piše grafit, odnosno piše nam živela greška. Ja ih učim da se ne boje da greše. Neće dobiti otkaz zbog toga, neće dobiti peticu, odnosno ništa, ne. Treba da pogreše i da uče. Da, ako divno. Rade i greše, to je super. Divno. Jer najbolje rješenja se rađaju u bezizlazu. Najbolje rješenja nisu ona koja stižu tako nekakvom rutinom ili nekakvim tekućim procesom. Ne, kad se zakucaš pred zid, to rješenje koje moraš naći, a i naći ćeš ako si hrabar, slobodan, ako si radio, naći ćeš. E to koje nađe, to je najdragocije, to je daleko vrednije od ovih drugih. Jer to nikad ne bi našao da nisi bio pred tim zidom. I mislim da je to u stvari važno u svemu. Živela greška. Živela greška. To je, s tim što za to mora da bude, evo sad da kažem još i ovo, znači za to moraš da pristaneš na to da slediš Picasso savet koji kaže prvo se nađe, pa se onda traži. Znači, sa puno rada ti prvo nađeš gde tražiš. Ne možeš tražiti, ne mogu ja izaći iz moje kuće i poći, ako idem u N1 da vidim Ivanu, onda ja moram znati gde ću tražiti Ivanu. Mislim, ne mogu na Mirijevo da okrenem. Moram... Tako da taj rad služi zapravo da nađeš gde ćeš tražiti, a onda proces traganja je nešto što je mnogo složenije i tu ima i instinkta i racionalnosti i zanata. Da. Fantastično, zaista. Ja bih voljela s vama da pričam sad o vašem životu i karijeri, pošto stvarno, mislim, jeste ono, vaša biografija kad krene čovjek da čita, ne zna kad će da završi. I što se tiče uloga vaših i pozorišnih i filmskih i režije i u zemlji i u inostranstvu, ali hajde samo da se zaustavimo na ovom sadašnjem trenutku. Vi ste pred jednim izazovom, nešto što nikada, eto, ja ne bih vezala za vas, pa pretpostavljam da i vama nešto
Pa meni je, ja sam novo. Isto jako u novom sam. Musical. Da, ja sam radio jedan musical, sam režirao u Mađarskoj 2003. Ali to je bilo zbog toga što je upravnik pozorišta u Kapošvaru, Laslo Babarci, je želeo da ja radim musical iz iskustva koje smo već imali u saradnji u dramskom pozorištu. Zato što je hteo da... Ali to je jedna druga namera, to je potpuno... I ja sam radio Kandida Volterovog, bio sam zaista onako presrećen, ali sam video i taj proces, uopšte tehnologiju, od čega se sastoji musical. To pamtim, jedna od najvećih stvari koje tu pamtim bio mi je dramaturg i saradnik mi je bio Ištvan Erši, jedan veliki pisac, intelektualac, značajan mađarski intelektualac. I to pamtim i Volteri, i Erši, i to, i Bernstein. Mislim, to je sve bilo divno. Međutim, nisam nikad mislio da ću... To je bio izlet i to mi je jako prijelo, bilo je divno, uspešno. A onda se odjednom desilo da su me pozvali, da me Jelena Jovičić pozvala da režiram Spamelota, odnosno musical Monty Pythona, Broadwayski musical, gde su mnoge stvari zadate, znači kupljena je licenca, prava, znači ima kako mora. Ali mi se uvek borimo da radimo kako mi hoćemo i tako, da biramo. Međutim, ja imam samo dobre iskustva. Nekoliko puta u životu sam radio kako mora i šta mora, odnosno neki... Zadato nešto. Da, zadato. I to je uvek bilo dobro. Zato što mene potpuno drugačije okreće prema i struci, i sebi, i razumevanju. I ja sam zaista sada pred premijerom koja je jako sam uzbuđen, zato što je to fantastično sve. Fantastična je muzika, fantastična je priča, odnosno taj svet, taj humor, Monty Python, klasika s kojim sam ja odrastao. Fantastična je ekipa, glumačka, to su same, ne što su zvezde, nego što su same istinski zvezde i što se tiče spremnosti za žanr. Svi saradnici od Vesne Shows dirigenta, Jelene Ćosić koreografa, svi su, znači, sve je zaista... izazov, sve je prijatno, sve je uzbudljivo i jedan ogroman ansambl i plesača i hora i orkestar i to je sve i dodatno je uzbudljivo što je to sve privatna produkcija. I ono što je ovaj, neću reći motiv, uvek radimo najbolje što znamo, ali što je posebna radost je kad sve dobro ide i dobro se sklapa, a pritom je privatno. Pritom nije... Neko samo gura, a ne koči. Da. Da, nego se sve dešava sa najboljom mogućom namerom i sa najboljim mogućim angažovanjem da se stigne do te premijere koja, siguran sam, će biti, mislim, ne radi neke moje ambicije da sad i uspeha, nego to je, i mi se smejemo stalno na probama. Mislim, mi se jako zabavljamo i siguran sam da će publika da se dobro zabavi. Pritom Monty Python i tih 70-ih i sada... To je daleko od površne zabave. To je samo jedan specifičan vid humora, ali je i to je dobro i mi se trudimo da to bude takođe sačuvano, a to je jedna satirična, dobra, gorka priča o stanju sveta, o ljudima, o ljudskoj prirodi, o nama, znači o umišljenosti, ambiciji, uobraženosti, gluposti, kakva je snaga gluposti. O ratovima, o Francuzi i Englezi, sukobu. Ali je to sve toliko plemenito. I to je jedna plemenita zabava sa vrhunskim umećem i scenarista, i kompozitora, i svih ovih naših ljudi. Mi najbolje što smo znali, evo, mi radimo 2,5 meseca. To je isto čudo u Beogradu. 2 puta dnevno. Da, mi smo od 9 do 5. Tako da je to... Nešto što mi sad zaista najviše greje srce. Ima još nekih stvari koje radim, neki tekući repertoar, nešto novo se sprema. Tako da je život u stvari super. Jeste, super je kad čovek voli ono što radi i divno mi je da vas slušam sa koliko žara pričate o tome što radite. To se retko viđa ovih dana, to znate. Spamalot je vratio na pozorišne daske Nikolu Koja koji dugo ne igra u pozorištu, u mjuziklu pogotovo. Gordan Kičić, Nikola Đuričko, ni njih nešto nismo navikli, iako znamo da se bave muzikom, da viđamo u mjuziklima. Ali evo sa celim ovim ansamblom imat ćemo priliku da vidimo i njih. Samo još nešto, pošto smo na samom kraju emisije, vi
otvarate premijerom 22. u nedelju u Sava centru. Kako će život te predstave izgledati u budućnosti? Pa eto, to je recimo okolnost kad je privatna produkcija, da tu imaš dosta problema. Beograd nije grad sa puno sala i scena na kojima je musical moguće i tehnički izvesti. Borimo se, tražimo način i za sada ono što znam to je da su vrlo, vrlo blizu dogovora sa Srpskim narodnim pozorištem u Novom Sadu da se tamo gostuje koliko puta bude trebalo, a da u Beogradu pokušamo da napravimo reprize u Domu sindikata. I da tu pokušamo, to su više tehnička pitanja. Nažalost, mi nismo u situaciji da sada objavimo da sljedećih 10 repriza bit će tamo i tamo, ali pravo da vam kažem, i sad mislim da se i produkcija i mi svi se zaista trudimo da ovo da ovo sada nekako isteramo što je moguće bolje, budući da smo u Sava centru samo dva dana, mislim imamo da to sve smestimo. A da onda odmah nakon toga objavimo sve što su planovi i termini. U novembru više nemamo izvođenja, ali u decembru će sigurno biti. Mislim da će biti nekoliko. Nisam siguran da mogu da kažem datume, ali mislim da će to biti na vreme i da nakon ovog Sava centra mislim da će ljudi jako voliti to da gledaju. I zbog glumaca, i zbog muzike, i zbog jednog osjećanja zaista jedne časne, plemenite, ljudske, divne, zaista smešne zabave. Hvala vam puno, Rale, što ste došli danas. Mnogo mi je žao što nismo stigli da pričamo o vašoj monodrami, ali volela bih neki drugi put, nešto što je uvek aktualno. 30 godina već igrate i našeg gosta čeka 1518. izvođenje monodrame Naši dani. Potražite kada je na repertuaru. Putuje i puno sa tom monodramom, pa nađite u svom gradu kada dolazi. A što se Spamalota tiče, u nedelju uveče smo u Sava centru svi da gledamo nešto sasvim drugačije. A sada nešto sasvim drugačije. Hvala puno, Rale, što ste došli danas. Ništa, ovo je razgovor i tri tačke. I tri tačke, pa zato se tako i zove emisija. Vidimo se. Sve najbolje. Hvala.